poslanik Obradović predložio je da se dnevni red sednice dopuni tačkom – Predlog rezolucije o genocidu Nezavisne države Hrvatske nad Srbima, Jevrejima i Romima tokom Drugog svetskog rata. Izvolite. Stavljam na glasanje ovaj predlog. Niste se javili. Baš sam vas isključila. Niko nije glasao. Javićete se. Niko nije glasao. Te konstatujem da nije prihvaćen predlog. Se vama svađa sa mnom? Meni se ne svađa. A šta da čekam? Da se snađete u papirima ili šta? Pa ja ne razumem šta je problem, ali nemojte da pokazate svoju pravu prirodu. Još malo budite jagnje u bukovoj koži. Mogu da nastavim da radim? Pa vaša je obaveza da radite. Dobro, hoćete i dalje da me maltretirate ili mogu ja da radim? Dobro. Narodni poslanik Boško Obradović predložio se dnevni red sednice dopuni tačkom Predlog odluke o obrazovanju anketnog odbora Narodne skupštine Republike Srbije radi utvrđivanja činjenica, okolnosti i odgovornosti u vezi sa efektom subvencionisanja stranih preduzeća u Republici Srbiji. Poštovana predsedavajuća, ja ne mogu da verujem da mi niste dozvolili da obrazložim predlog rezolucije o genocidu Nezavisne države Hrvatske nad Srbima, Jevrejima i Romima tokom Drugog svetskog rata. Prosto šta je bilo tu sporno, ne znam, ali to vi znate.